imam još jednog dragi prijatelji na našem putu od Beograda ka Jagodini. Rada. Nisam ovo vidio ranije.
interesantnog mesta o kome sam već pričao, reka Rača. Pa, reklo bi se Rečica. A to je Pagrdanski Tesnac. Dobro, ne baš toliko uskoro, ali ne kažem relativno brzo. Naravno, cene isto da, apropo, ovo je moja malo pređašnja priča, cene u Makedoniji takođe, u odnosu na cene po restoranima u Beogradu, maksimalno prihvatljive. A mnogo dobra hrana i mnogo su im dobro školovani generalno ugostiteljski radnici. Sad imajući u vidu da vjerojatno su i oni, mnogi od njih otišli u pečalbu, nevjerovatno, nego je apsolutno to sigurno. Kažem, ipak su neki ostali, ajmo u daljini, ako se ne varam, a ne varam se, desno se vidi Crni Vrh i Repetitor. Televizijski Repetitor na Crnom Vrhu. Crni Vrh je, znači, ne onaj kod Bora, očigledno, nego planina između Jagodine i Kragujevca. Poznati je onaj kod Bora, u svom slučaju. Ovde se nešto što se ovde dešava, samo da vidim. Ovde se nešto ogromno gradi. Ovde ne kapiram šta. Okolo
Požarevca pa sve dovde. Mislim, su nije sve dovde, nego još i HH na ovaj dostavača. U ovom delu ovde skreće, kako meandrira, pa skreće i praktično dotiče ovaj obronke, pa da, sad bih ja rekao da su i ovo obronci Crnog vrha. Možda i grešim, ali mislim da ne. I ovaj, ostavlja vrlo uzan prolaz između, znači, same reke i ovog brda do koga sad upravo dolazimo. I tu su, ovaj, pošto je naravno dolina Velike Morave na neki način prirodna ovaj, trasa autoputa i svih ostalih komunikacionih puteva, uključujući i železničku prugu Beograd-Niš, samim tim je tu naravno i ona trasirana. Kažem, na tom vrlo uskom pojasu ovaj, je bilo neophodno smestiti i železničku prugu i autoput. Ovaj, i zato je, da kažem, vojno-strateških razloga ta tačka jako bitna. Bila je bitna ne kao što je danas bitna, bila je bitna naravno i istorijski, jer su ovde i ranije prolazili svi važni putevi. Dolina Velike su bili trasirane dolina Velike Morave, pa i u Drugom svetskom ratu, kako su ovaj, Nemci nadirali iz pravca severa, od Beograda dalje ka, ovaj, ka Nišu. Ovaj, ovo to mesto kod Bagrdana je bilo, ovaj, koje ćemo uskoro sad baš da vidimo kako izgleda, je bila jedna od mogućih tačaka na kojih nema mnogo, u stvari praktično ovaj, u celoj ovoj centralnoj Srbiji jedina neka tačka gde je mogo da se pruži neki otpor ovaj, ozbiljni i da postoje neki prirodni zakloni, da tako kažem, znači s jedne strane reka, s druge strane brdo, gde je mogo da se pruži neki ozbiljni otpor. Naravno, taj otpor nije mogo da bude ne znam koliko ozbiljan, s obzirom da su Nemci imali tu fašisti imali toliko ovaj, nadmoćnu tehniku, naročito oklopne divizije. Ali eto, kažem, zato u ovom narodu ovde, a i generalno i u Jagodini, postoji ta izreka ovaj, koja kaže otprilike, pa te žuriš toliko nisu Nemci u Bagrdan. I to je ostalo do današnjih dana. Ja se sećam kad sam odrastao, mi je ta izreka bila onako ovaj, dobro, kad sam bio baš klinac, nisam najbolje znao šta to znači. Ovaj, ali dobro, posle je, naravno, smo o tome malo učili u školi i tako dalje. I evo, približavamo se toj tački. Imaju neke, u nekim drugim delovima Srbije postoje druge, da kažem, relativno slične izreke tog tipa, koje to kao slikavaju, gde žuriš, ne dešava se nešto drugo što bi kao moglo da utiče na tebe da žuriš. U smislu, kao ako su, kad Nemci dođu, mislim, poenta priče je kad Nemci dođu do Bagrdana, znači do ove tačke sad ovde, onda je kraj, to znači da su ušli kompletno u cijelu Srbiju, jer odavde ih više, posle ove tačke ih više ništa ne zaustavlja, sve do ovaj, Niša na jugu, odnosno Grdeličke klisure, Sićevačke klisure na istoku i na zapadu čak dolinom Velike Morave, dolinom Zapadne Morave bi mogli da stignu isto daleko tamo, praktično sve do Čačka. Ovaj, tako da, eto da kažem, zato je, evo ovde vidite koliko je sad malo, znači u brdu je sad usečeno, znači brdo je malo usečeno, pa je tu protrasirana železnička pruga, pa je ovde autoput, a odmah ovo levo gde je ovo drveće, tu je već tok Velike Morave. Inače smo mi na ovo mesto dolazili na pecanje, jer je tu bilo izgodno da se dođe, ovaj, ne naravno autoputem, znači, ali može da se dođe tu ovaj, vozom do sela Lanište koja je tu blizu, pa da se onda ovaj, opet peške ode do Velike Morave na pecanje ili kolima, naravno može tim alternativnim putem da se ovaj, koji ide paralelno sa autom, postoji znači put
Batočina koji ide paralelno na neki način sa ovim autoputem. I onda se njime krene i ovaj skrene do Velike Morave na eventualno pecanje. I evo sad posle ovaj vatrenarskog testa se će uskoro da pukne jedan veći pravac. Sam ja ranije koristio da ispitam krajnje mogućnosti mog automobila, tipa maksimalnu brzinu koju može da postigne i to, ali to naravno više ne radim. Uskoro ćemo doći i do tog pravca. Sad ovde još uvek su pruga i autoput blizu jedna druga, ali više Velika Morava nije toliko blizu i ona jeste nekih stotinak metara sad odavde. A evo ovde upravo desno sad prolazimo, desno od nas je to selo Lanište, gde smo mi, sećam se ranije, to dolazili praktično vozom iz Jagodine. Željevička pruga je sad nekih 200 metara desno, a Morava možda nekih 200 metara levo. I onda eto tih recimo pola kilometra smo posle pešačili do nekog zgodnog mesta za pecanje. Toliko za sad, veliki pozdrav, pa se vidimo još.